hvala na čestitkama. Ovo je vrlo bitna pobjeda, teško gostovanje, nije lako ovde doći uzeti bodove. Uspeli smo to da uradimo, otvorili smo utakmicu na vreme kako smo sve planirali, tako da smo poslije priveli sve kraj. U tom slučaju sa nogom ili tvoj gol koji je danas bio lepši? Sa nogom, pošto ne postiže često, pripisat ćemo njemu. Gust raspored, navikli smo na to, imamo samo par dana da odmorimo, da spremimo utakmicu kako treba i da odigramo najbolje što znamo.